Kako odgovarate na kritike dela javnosti da se niste pobunili protiv ovog intervjua koji je objavljen u Informeru sa osuđenim silovateljima i kako vas nema na ulicama po tim pitanjima? To je nešto što deo javnosti komentariše oko vaše kritike. Mi kad kažemo lit je za spas Srbije, to se odnosi na sve. To je jedna pojava, znači da mi živimo u svetosrpskom duhu, i da su naši zakoni takvi i oni koji sede na mestu odlučivanja, ne bi se to dešavalo. Naravno da smo mi protiv toga i naravno da smo protiv nasilja, ali kad kažemo litije za spas Srbije obuhvataju i to. To nije u redu i mi apsolutno to osuđujemo i osuđujemo svaki razlog, ali ono što je, jer ono kad kažemo branimo malu crkvu, da upravo su to ti rušiti, ti koji su izašli da protestuju, i baš ste me pitali, pa isto to pitanje, gde ste vi, tu su te žene, kako su oni solidarne žene. Ženska solidarnost. Ženska solidarnost. Mi uvek izlazimo, ali gde je ta ženska solidarnost kada su u pitanju bile vakcine. Gde su te, kad kažem vakcine, nisam se dobro izrazila, nego ti medikamenti u vreme korone. Gde, to je isto bio jedan napad na ljude. Gde su te žene kada su se moja prava kao vernice ugrozila 17. septembra, kada odavde dobro ja nisam mogla da dođem na večernu službu da budem na molebanu. Gde su te žene bile? Ja njih potpuno razumem i mi se iza njih molimo, osuđujemo takve stvari, takav da imamo uređenu državu u svetosanskom duhu, taj Informer bi odavno bio zatvoren i taj čovek na tom čelu bi bio tamo gde treba iza rešetaka. Hvala. Da bude volja tvoja i na zemlji kao i na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim. Jeste mi biće! Narodu svome i da budeš čuvar carstva pravoslavnog. U rodu našem i u vascelom svetu tvome, osobito u dane naše, kada se nevidive sile zlobe, podnebeske i vidive svesne i nesvesne sluge, namećući bogoprotivne i protivprirodne zajednice kao zamenu za pravo, živi svaka duša živa, ti sobom prosvećuješ i osvećuješ. Krila su joj moj. Istinu Voskrese! Da, istinu Voskrese! Gradu da molitveno zaključimo hod koji će biti uvod u Postojno jest Jakovo istinu blažim ti ja, bo. Eto jeseni i zimo, odlazimo da ih pobedimo. S Bogom, majko, sestro i nevesto, imo da ih pobedimo. Ulica naše prestolnice. Armija ljudi na litijama ne ratuje ni protiv LGBT populacije,
ni protiv NATO pakta, ni protiv SAD i Evropske unije, ni protiv naših vlasti, narod u Litijama ratuje protiv samih demonskih sila zla. Nenaoružani ne možemo dobiti rat, naoružajmo se postom i molitvom našim nepobedivim oružjem kojim se satiru demonske sile zla. Šta to znači? Ko upravlja ovom zemljom? Chris Hill i njegove sluge ovdje u Srbiji? Ili sveti knez Lazar, čiji lik ovdje nikonostas u crkvi Svetog Marka? Ili car Dušan? Ili naš sveti Sava? Ko upravlja, ko vlada ovom našom? Sviće novi dan, Gračanica, ovo Kosovo, zemljo moja voljena, zemljo slavnih vitezova Lazara i Miloša, zemljo slavnih vitezova Lazara i Miloša.